jako je bitna količina rama. Znaš to skonto, jer Lightroom guta ram. Koliko imaš? 16? Mada mislim da sam skoro prebacio na 32. Jer baš mi bilo nešto kao, uvek mi nekako baguje. E, ali sad sam našao neki mnogo dobar program, jer kao Lightroom mnogo guta rama i mnogo je spor. Ne znam da si skonto kad pregledaš slike. Kad pregledam slike, da. I onda bukvalno samo ako pregledaš u JPEG-u su ok, ali kao ko će sada slikaju u JPEG-u i RAW, znaš, kao treba da... Ja sam RAW. Jest. I onda sam našao neki program koji se zove Narrative Select. Dobro. I on nekako kompresuje RAW fajlove, mislim, ne u smislu da ih kvari, nego samo tokom pregledanja kompresuje ih u neki njegov kao, ne znam, kako format, se to zove, format, da. I ti toliko brzo pregledaš slike i plus imaš neki odabir po scenama. On bukvalno pronađe ti po scenama fotografije. Vidi gde su ti tipa oči u fokusu, celo lice u fokusu, da li je neko osoba zažmurila, da li si naočare. Kako se zove? Narrative Select. Narrative Select. Možeš da napišeš ono ljudima, mislim da je to meni to spasilo bukvalno ono kao... I šta, izvoditi koje nisu u fokusu? Jest, da, znači bukvalno imaš podeli slike, tipa ove su savršeno dobre, znači dobar je fokus, model gleda u tebe, otvorene su mu oči, bukvalno ništa ne fali na slici, sve izgleda dobro, čak piše kao da li je kao flattering poza, da li je dobra poza i tako to. Stvarno. I sad on izdvoji to, imaš neke koliko su srednje, kao mogu biti bolje, ali kao okej su, kao mogu da prođu. I ima neke koje su totalno kao ne. I bukvalno ne, nikad ne omaši. Znači, tačno vidi, tipa, kada je model tipa zažmurio, napravi neku facu, otvori usta, ako mutno. Ima više ljudi? Sve gleda. Znači, bukvalno svako lice sve vidi. Neka čak i ono tipa vidi duhove u pozadini, koje nisu tu. Ali stvarno, baš je onako precizan program i svakim novim update-om je sve bolji i bolji. E sad, mislim da se kao plaća. Plaća se godišnje, ne znam koliko tačno, ali ima opcija da podeliš kao svojim prijateljima linkove i ako se troje ljudi sign upuje, ti dobiješ valjda besplatno ili četvoro, tako nešto. Tako da to je super. Od prilike red veličine, je li to godišnje 20, 30, 50, 100 dolara? Više, eura. oko 100 evra. Ali skraćuje duplo vrijeme pregledanja slika, bar meni. Meni je u Lightroomu trebalo sigurno nekad 2-3 sata da pregledam slike, da odaberem, dok ja to obrišem, dok ostanu kao koje su dobre. A ovdje bukvalno za 20 minuta, 30 minuta. Koliko je to dobro, da mislim, realno svi provodimo mnogo vremena samo dok... Ma da. Dok meni pređeš sve, dok selektuješ. Mislim, ja hoću da dam sve kao ono, kao I give all my money, samo da mi se smanji vreme posla, jer to mogu vreme iskoristiti za neke druge stvari. Ti krenulo gledaš sve kroz vreme, ono, valuta ti je vreme. Jeste. Znači, što sam starije, sve više mi je bitno vreme. I s kim provodim to vreme, i sa kim radim, i kako provodim vreme kući, sve mi je bitno. Znači, svaki trenutak. Ovo ću morati da istražim. Kad imaš 1000 fotki sa fotki, recimo, sa proizvode si ga probala, ali može za proizvode da... Može, samo što ne vidi tu kao vidi, da li ima dobro, oči, da li ima ali piše ti da li je proizvod u fokusu, a plus imaš neki kao prozorčić sa strane, dobro, gde on bukvalno kao zoomira jedan deo proizvoda, da vidiš tipa lupam ako je negde tu proizvod, tipa da piše neki tekst koji je bitan, naš ono logo, možeš da vidiš sa strane bukvalno uvećenu sliku i normalnu sliku, da možda vidiš da li je sve u fokusu, da li se vidi logo i tako to. Tako da stvarno onako game changer. Čekaj, ti workflow posle toga. Znači, tu izabereš slike. Tako je, i on je uvezan je sa Lightroomom. Znači, ti izabereš slike. To je kao plugin neki, ili jel ga otvaraš iz Lightroom ili ga otvaraš kao poseban? To je bukvalno program poseban. Dobro. I sad ti, na primjer, kad izabereš sve slike, ostanu ti samo te koje su izabrane s leve strane i imaš, piše ship to Lightroom i sad ti bukvalno klikneš to jedno dugme i on ti prebaci sve te slike u Lightroom i ti tu nastaviš obradu. Ili u Photoshop, znači uvezane dobro, sa svim. Dobro, da, možda. A koji ti je posle workflow? Lightroom pa Photoshop? Jeste, Lightroom. Lightroom. Znači, znam da svi ljudi obično prvo rade Photoshop, a Lightroom. Ne. Meni je ozbiljno. Ja uglavnom čujem ljudi obrnuto. Kako prvo u Lightroomu? Pa ne znam. Meni je bukvalno prvo kao ajde da sredim prvo boje i svetlo sa slikama. Mnogo mi je lakše kao da radim u Lightroomu. I onda prebacim sve u Photoshop i tu sad radim ono, sad detalji sa njima. Kako ga eksportuješ iz Lightrooma? Kao JPEG, kao TIFF, kao... Kao JPEG eksportuješ. Nisam možda vidjela da se smanjuje kvalitet ako eksportuješ na neki... A ga na max ili... Da, maksimum, 100%. To je, znači, to sećam kad sam par puta pogrešila, nešto sam čuvala za web i onda kad čuvaš za web smanjiš kao u manjoj rezoluciji. Jednu slikanju sam cijelo eksportovala, znači u... nekom malom, znači nešto, ne znam da li je bilo 70-80%, kao. I onda kao, to se ne vidi, kao niko neće vidjeti, ali ja vidim kao da neki sitnice. A kad šalješ klijentima, šalješ full res ili... Full rezoluciju i gledam da ne bude nešto previše, preveliko, da oni ne mogu to poslije da koriste i mnogo zuzima, nego da bude dovoljno ono za Instagram i za website. Da drži kvalitet. I uvek mi je bitno, to, znači to klijenti često greše. Znači, znaš ono kad radiš neku veliku kampanju, ali ljudi kažu da je za Instagram i za web, i ja sad nisam uopšte sačuvala tipa da ostane za tipa ko neko će izradi plakat ili billboard. I onda kao, Marija, ovu sliku, to posle slikanja naravno,
ide, Mari, ajde ovu sliku radimo za billboard, kao, možda nam eksportuješ kao to veći nijeko. A ja sam već sredila celo slikanje, kao, ne znam. I sad ti moraš da opet radiš sve ispočetka. Da, da, da. Čuvaš raove? Čuvam do nekih godinu, dve. Mislim, dok god klijentima trebaju. Mm-hmm. Kad sam sigurna da klijentu ne treba više row, brišem, mislim. Brišeš sve rove? Pa da, šta će mi? Ja ne mogu. Ozbiljno. Ja. Pa kako, mislim, kad imaš toliko slikanja, ne možeš toliko stvari da sačuvaš. Jedino ako kupuješ tamo nove eksterne diskove. Kupuješ? Ja ne znam, 15-20 terabajta, ne znam više ni ja. Zato ne čuvam sve, pre sam čuvao sve, sad samo ono koje su mi izabrane slike, te raove sačuvam.